Dobro. Tu su neki produžili ravno. Pa tamo imaš naselje. Ne. A to u bankinu? Da. A to kad je ledeno produžiš lako? Ne bi puštali tolike tragove kad je ledeno. A onda... To je ljudska greška. Valje bagrem se tu... To se sjeme kod njega suše. Tu su bagrem posadili u redovima. Primijetiš kako su neki redovi napravili. Tu bude ledeno. Lipo je tu na te svite. Tu treba bi kao neki potok, ali ne vidi nič da teče. O, brana je tjo to. Ja, brana. To je brana to. To je potok. Dolinimo se format u ladu. Skrenite blago ulijevo. To potok, uopšte ne teče, nič iz te brane ili teče. Ne znam, od ozda ćemo sad vidjeti, valjda. Se vidi? Niđe ne vidim da teče. Ali je, niđe ne vidim, ne mogu ga snimit. Makni glavu. A ne, glavu. Ne. Eto, brana. Da. Okej. Okay. Ima tu vode dole, potoku. A ima, glej. Da teče, tu dole. Tu preko izlazi vam, no. Izađe vam pa snimi. Tamo. Ne tamo, tu moraš snimiti jer tamo ne vidi se. Ne vidi se ovdje raslinje. Pa ako izađeš ćeš vidjeti. Ne. A jako malo. Pod vode. Okay. Nema vode. Nema vode? Ne, mislim, jako malo se vidi. Mislim, ne. Malo, ono sam. Da zoomirat. Evo. Satima kad, što kao normalno kad prolaze recimo iz Adirske ili drugih evropskih zemalja, ovdje toga nema. Nekim čudom. Zemlje i trava nego tamo. Ima puno oraha, sve okolo su orasi i kakvi mi se čini. Aj, ovo što ih je. Ovo će biti koji naranđe. 4 km smo mi stigli. Da. Zemlja je tamna dosta. Šta je? Zemlja je tamna. Baš tamno smeđa. Crvena je. Ne, da, tamna. To je kvalitetno to tamno. Da, tamna. To je kvalitetnija nego, da. Nego samo crvena, dosta kvalitetna zemlja, zato je ti orah, dobro orah, on napravi žilu skroz dole.
krava van. Ni ovaca. Slabo ima i one tu hrane. Neki životinje. Tu većina izgleda tamo žanju pšenicu ili nešto, ne znam čeva ono. Tu se ne bave stočarstvo, tu previše više zeljine, orah i to. Nakon 300 metara skrenite lijevo. To se prodaje. To je baš, tu nema gdje pojedi na delo. I zato tu ljudi se odseljavaju od tuda jer nemaju tu niče. Jedno ki se bavi... Skrenite lijevo, zatim skrenite desno. Zato se prodaje to tu. Viš da je došao da peljem ovo. To je centar. Da. Hasan Pinar. Skrenite desno. Biti neka rijeka da prolaze. Da, nešto slama. Suha? Ni suha, ali nije ni čista, ali jako malo. Sad će mi ići za ovo. Finili smo, zašli smo iz Avci Koji. Orasi, tako mali. A još ti su li posređeni. A, krcati. Kokice. Eto. Guma mu je već van. Malo. Ceste. Taj pun tereta. Da, možda mi stane ovdje malo hladiti dok ono tiđe. Mi imamo još kilometar i nešto. Tu bi ga mogli i preteći, samo nikad. Ne, jer ja bim da sam ti tu stala lijepo. 5 minuta. Viški je lipo. To je betonirano, to nije asfalt. Da. To je beton izgleda. Da, to je sve beton. Svašta. Baš svašta. To malo ne znači, sve beton. Idemo vi dalje. Da. Tu je neko rijeka, to mora da prolazi kao kanjon. Da. Dole. To je sve beton, do nic asfalt. Bar tu taj dio, ne znam da. Da. Ovo mislim s cestu i šiljci, šta je to? Kako su armirali beton, jel i šta je? Nisu normalni, sve usput, evo sad više nema. Zašto oni idu ovako polako, Bože moj? Ko je to? To mi ne idemo tamo kada se ja mislim. Da, nije to. To je šuma tu, to. To je bijela cesta, tjel. Dobro, ćemo imati okrenuti. 100 metara, znači može odmah okrenuti.
A jesmo. E, baš mi je drago što smo stigli. Eto. To će biti tu dole negdje, a? Koja rijeka teđe ispod Savskog mosta? Ne možeš ni u WC od ovdje.